Dobroveče, dragi gledaoci. U prošlim izdanjima Vesti videli ste kako su političari prošli sa novogodišnjim poklonima. A sada sledi ekskluzivni izveštaj šta je ko dobio sa naše estrade. Plišana nanogica. Idiote, to mi je trebalo prošle godine. Ja, brendi, zar 200 godina. A što nije? Malo nađe, da? Vidi, fali pola. Ma sramota da mi praznu flašu donosiš me, daješ jednu. Ma mrš, bre! Pevački talenat. Pa šta će mi to? Mislim, dobro mi ide bez toga, očigledno. Vidi tange sa novogodišnjim zvončićima. Alo, bre, stanija, pa da ne prekrivaju malo previše, a? To su bile vesti koje su obeležile novogodišnje praznike. Želimo vam srećnu novu godinu. I ovog ću da uhapsim. I ovog gospodina ovde, jeste? I ovog sigurno. Ovaj mi se neće provući. O, gospodine, i vi ste tu. Nešto ste mi poznati, gospodine. Ivice! Odi ovoga. Koja ste vi banda, gospodo? Raskrinkaću ja vas.